Для нас помог, я для нас чем снимать его. Ох. Вот. Само почнемо. Ууу, Роналда смо добили. Тако је. Добили смо, људи, Роналда. Кога ћемо сад? Јао, реки. Кој? Бос, реки. Значи, добили смо Роналда. То је супер. Ево га, Иско. Ovog ćemo. Koga ćemo sad? Pojde ovaj. Što je ovo? Aha. Ovdje ćemo. Umat. Hajde, ok, ćemo, ne, da, ovog sam već stavio, znači dobro, dobar nam je tim, s Cristianom, Sergio Ramos, ajde ovako, ćemo njeg, dok ćemo biti koman, i ovako ćemo. Znači, ljudi, dobili smo Ronaldo, to je baš ekstrem, koje. I ovako. Ćemo zauma neki, evo ga Turan, evo ga. Ovako ćemo, njega ćemo. Evo, kako imamo sad. Evo ga, Willian, tako. Da, Willian. Willian, ajde ovdje. Ovako ćemo. Idemo dalje. Što je sad ovo? Ovog ćemo. I ovako ćemo. I samo još jedan. Evo ga. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!